Ukoliko putujete od Stare Pazove prema Batajnici, budite pažljivi jer u toku je orezivanje drvoreda, a saobraćaj se zbog ovih radova odvija usporeno na izmeničnim propuštanjem. Prilikom ovih radova seče se drveće i grane drvoreda platana koji smetaju bezbednom odvijanju saobraćaja, a pošto je u pitanju državni red drugog A reda broj 100, u nadležnosti je javnog preduzeća Putevi Srbije. To su uglavnom suve i trule grane koje mogu potencijalno da ugroze bezbednost saobraćaja. Radovi su počeli još prošle nedelje, a planiramo da završimo do sredine marta. Postoje dosta specifičan, na visini je, pod saobraćajem se radi, to je ono što je bitno da kažemo. Saobraćaj se odvija jednom saobraćajnom trakom, druga je zauzeta zbog radova. Postoje povremena, kratkotrajna obustava saobraćaja, samo dok se ukloni grana koja padne na kolovoz. Radovi se sukcesivno pomeraju od Batajnice, pri čemu je leva strana ka Novoj Pazovi završena, a sad se radi suprotna prema Batajničkom aerodromu. Nakon toga će se preći na deonicu od Nove Pazove ka Staroj Pazovi i ukupna deonica na kojoj treba uraditi drvored je u dužini od oko 6,5 km. Naizmenično propuštanje vozila se reguliše ručno i nema dužih zadržavanja. Nisu velike obustave saobraćaja, to traje svega minut dva. Ne prave se neke ni velike gužve, samo molim vozače da poštuju privremenu signalizaciju, da čuvaju ove ljude koji su na putu ili mi čuvamo vozače. Radovi su obeleženi adekvatnom saobraćajnom signalizacijom i opremom i bit će završeni do polovine marta, jer nakon toga već kreće vegetacija. Intervenisaće se jedino u slučaju pojave nekog suvog stabla ili nepredviđenog oštećenja ili lomljenja.